Pa oni su donekle smanjili prognoziranu stopu našeg privrednog rasta. Dakle, sada je, mislim, 3,5% ili 3,2%. To je i dalje prilično jak privredni rast u trenutnim okolnostima i trenutnim uslovima. Ali mi moramo da se spremimo i za 2023. godinu, moramo da obezbedimo dalju finansijsku stabilnost, moramo da obezbedimo da se nastave projekti kapitalne infrastrukture. Ja bih voljela da mi možemo da izguramo više prema 4% privredni rast, ali mi smo privredni rast prošle godine imali 7,5%, tako da je naša osnova jedna od najviših u Evropi. I ono što bih voljela da kažem, i o tome ću pričati na kraju krajeva i u Skupštini, pre svega zahvaljujući tajkunskim medijima koji opet i tu daju različite netačne informacije ili informacije koje interpretiraju na način kako njima odgovara, a to je, hajde da pogledamo kumulativni rast u 3 godine krize. 2 godine pandemije i ova 3. godina u kojoj još nije ni prošla pandemija, a počeo je rat u Evropi. I praktično 3. svetski rat i svetska energetska kriza. Da pogledamo kakav će biti kumulativni rast svih nas u Evropi, pa da vidimo da li je Srbija među boljima ili nije. Ja verujem da će biti među boljima.